svako dete treba da nauči da pliva, da bude srećno, zadovoljno i opušteno u vodi i oko nje. Kako roditelji mogu da pomognu deci da što lakše nauče da plivaju i da se opuste? Znam da vam je tako lakše, ali na taj način samo vi uživate u vodi. Stavljanjem te plastike deci narušavamo prirodne pokrete u vodi, a siguran sam da ih ta plastika negde i žulja. Ukoliko želite da vaša deca uživaju i steknu pravi osjećaj kretanja njihovog tela kroz vodu, probajte gospođicu nudlicu. Moje deca su od 4. meseca u vodi i gospođica nudlica im je bila pravi prijatelj. Deca treba da se igraju u vodi i kroz igru da nauče da plivaju. A na vama roditeljima je da kreirate bezbedno i sigurno okruženje za njih u vodi. Za početak da nauče da se održavaju. Najvažnije je da budete opušteni i strpljivi prema detetu kojem trenutno možda i nije najprijatnije u vodi. Zato sve radite postepeno i polako. Svaki roditelj želi najbolje svom detetu. Verujte mi, plivanje je vaš najbolji partner u vaspitanju i odrastanju dece. Na vama roditeljima je da motivišete decu da plivaju, a na nama profesionalcima da ih naučimo da plivaju i budu sigurni u vodi. Verujte mi, jedan loš potez može biti koban za sve. Zato budite roditelj, a ne trener plivanja. I kada odlučite, upišite vaše dete u školu plivanja. I zapamtite, život je lepši kada plivate.